Nastavljamo dalje, dragi naši gledalci, družimo se u emisiji Magazin Plus i stigli smo do naše redovne rubrike Viber uključenja. Naime, razgovaramo sa onima koji trenutno nisu u mogućnosti doći do našeg studija. Naš današnji gost putem video poziva, odnosno Viber uključenja, je Aleksandar Aca Nikolić-Čerkar, virtuoz na harmonici. Aleksandre, poštovanje, da li se čujemo, kako ste? Čujemo se odlično, dobar dan, poštovanje, kako ste vi? Mi smo dobro, evo, vredni i radni, a možemo da primetimo da ste i vi vredni, je li tako? Ja se trudim da budem uvek vredan, ponekad uspe, ponekad ne, ali dobro, trudimo se. Evo, tu sam ja trenutno sa mojim studentom, sa Adrijanom. Pozdrav za vas. Da to radim. Namera je to što se računa, bitno je da vi imate volju i želju da radite, pa eto, sve što radite nekako isplatilo se. To smo mi ustanovili i nadam se i naši gledaoci, svi oni koji vas prate i znaju vas. Jel možete negde nekako da nam ispričate vaše početke? Vi ste naime rođeni u Beču, je li tako? Jeste. Ispričajte nam malo svoje detinjstvo, kako ste krenuli u te muzičke vode, vaša porodica, generacijama unazad, je li tako, bavila se muzikom? Jeste. Vidi, ja ću da krenem, ti me slobodno prekidaj. Može, izvolite. Pošto ja volim da dugovlačim malo, jer ima stvarno i dosta da se priča. Ja sam rođen 76. u Beču, tu sam se i školovao. I potičem, tačno je, iz muzičke porodice. Ja sam već, čini mi se, i 8., 9. generacija već koji muzicira. Jeste, svirali su dosta instrumente kod nas u familiju, međutim, meni je drago, svi oni kažu, baš pogotovo moja familija, da sam ja onako nekako, da kažem sad, najuspešnije, ali zadovoljan sam što se tiče toga. Da, ovdje sam se školovao, tako da se izvinjavam unapred, možda ako ja nešto slučajno pogrešim, jer ja sam, da kažem, tek u svojoj 15. počeo i da učim srpski, tako da i ovo što sad govorim tako je po meni super. Odlično je, bitno je da se razumemo. Hvala vam na razumevanje. Tako, učio sam kod majstora, kod Čika Jovice Petkovića. Kod njega sam bio 3-4 godine. I posle toga tu po Beču krenu u kafanu da sviram sa moje 16. 17. godine. S tim to su bile drugačije kafane, nisu bile kao sad. Da kažemo da se sviraju dosta pesme ili kompozicije koje zvuče jedno na drugu, pa je to sve slično i ne mora ni da učiš nešto mnogo, to naučiš za 5 minuta pesmu i gotovo može da se svira. Tad je bilo drugačije, tad se tražili i zahtevnije, lepše su bili po meni i pesme, to je bila i poezija neka u tom smislu, tako da je meni bilo to, ja sam zakačio taj zadnji voz i sa pravim sviračima, tako da sam ukusio, što se tiče te muzičke kuhinje, baš još i pravo vreme. Išli ste i u muzičku školu, je li tako, pohađali i redovnu školu i muzičku školu i ono što je nama privuklo pažnju jeste da ste bili i ulični svirač u Beču, je li tako? A to jeste. Vidi, ja sam samo zaboravio da spominjem to, a da ne ispadne da se ja toga stidim, naprotiv. Ja sam ponosan. Da, zato vas i pitam, pa naravno. Tako da sam ja namerno objavio te neke fotografije na YouTube, na svom kanalu, zato što je to, kako da kažem, neki moj film ili kao stari majstor gde sam ja počeo i do koga sam ja stigao. I gde ste danas, tačno tako. Tako da je to meni bilo u to vreme, ja sam svirao svaki dan od 5 do 9. Svaka čast. I to je bilo i vežba, ja sam automatski vežbao 4 sata. I tako da se tu izgubila i trema i čak sam i uživao u pažnji publici, tako da je to meni bilo fantastično iskustvo i ne bih to da prepustim nikad. Tako da sam ja presrećan što sam sve to video i
i mogu to da... Bravo za vas. Dobro. Takođe ste učestvovali i na mnogim takmičenjima harmonikaša, je li tako? Sa 17 godina počeli ste aktivno da se bavite muziciranjem kao odabranom profesijom, je li tako? To ste odabrali, to volite. Bitno je da volite ono što radite, je li tako? Jeste, ja uživam. Ja i dalje sviram sa osmehom koji nije veštački, nego ja volim moju harmoniku i volim muziku generalno, volim i da se nasmejem i da se pošalim, tako da sve je to u sklopu i muzike i zato ja i funkcionišem tako dobro, da kažem. Odlično. Učestvovali ste i na mnogim takmičenjima gde ste osvajali nagrade. Koje su to nagrade i je li ima neke koje bi izdvojili, koje su vama najdraže? Osvojene nagrade su meni sve drage i posebne, ali ona što bi izdvojio, gde su bili neki moji početci onako za posao i za moju karijeru, je bilo 98. u Sokobanju kad sam dobio prvu harmoniku Sokobanju. Jel možete samo, Aleksandre, malo kameru da napravite da vas lepo vide gledalci Dankos Plus televiziji i ceo svet u ostalom? Odlično, odlično je tako. Takođe, tokom svoje dosadašnje karijere učestvovali ste i mnogobrojnim festivalima. Gde ste sve nastupali? Pohvalite nam se malo. Pa dobro, ja i ne volim baš nešto da se hvalim. Ono zadnje što mi osjećanje je bila onaj festival Zlatan Melos, čini mi se. Tu je bilo baš dosta i gledanosti i prelepo su me dočekali organizatori. Hvala njima ovim putem da ih pozdravim. Tako da je, malo je sad zeznula ova situacija, ova korona, da nismo imali, nažalost, mogućnosti da nastupamo i da sviramo na nekim, znate i vi svi sami kakva je sad situacija, ali nadamo se da će biti prilike sad, pošto je sad ide sve na bolje. Nadamo se da hoće posle 2 godine konačno da ugledamo nekako svetlost dana, što bi mi rekli, da dišemo opušteno i lako. Vi ste jedan od najtraženijih i najpopularnijih orkestra, je li tako, i za svadbe, za razne vrste veselja. Kakva je atmosfera na veseljima na kojima vi nastupate, pevate, svirate? Hvala vam puno. Vidite, atmosferu što se tiče to podneblje gde ja sviram i tu klijentelu koju ja imam je uvek, kako da ti kažem, puna energije, pozitivne energije, puna osmeha, puna ljubavi i tako da ja uglavnom sviram ti ljudima koji i razume to što ja sviram. Ja znam vrlo dobro gde mi je mesto i gde ja muziciram i zašto me te ljudi zove. Moja publika mene zove da bi ja svirao ono kako ja sviram. To znači da ja, siguran sam da ja ne sviram sve kompozicije originalno kako su snimljene, ali ja to nekako drugačije čujem, drugačije osjećam i meni se tako više sviđa. Sad sreća moja, pa to i dosta ljudi isto gledaju ko ja, tako da je to meni super, da ja mogu da sviram iz glave kako meni padne i kako meni to odgovara i srećan sam, sad da kažem, odlično, tako da i oni ljudi kaže ovo mi super, neka, ne treba originalno, ovako je super kako se svirao i to je to. Reči publike su najbolje, je li tako? To vama najviše znači? Reči hvale i pohvale, ali naravno neka kritika i komentar i to naravno da prihvatete, je li tako? Da budete što bolji. Ja uvek prihvatam kritiku, pogotovo kad neko zna o čemu priča i trudim se i da naravno svoje greške neke popravljam i tako dalje, ali ja mislim da sam na dobrom putu, tako da je sve to okej. Vi takođe pratite i mnoge estradne ličnosti, je li tako, pevači i pevačice, sarađivali ste sa njima. Sa kime ste sve sarađivali do sada? Koga ste sve pratili? Ja mislim sa onim glavnima koje drže, koji su baš onako, da kažem, i temelj neki za našu estradu, sa svima skoro sam ja sarađivao i lepo se družio i muzicirao, tako da sad, ne znam, bolje da kažem s kim nisam. Znači, ja samo nisam svirao sa mojim koleginicom, sa Draganom Mirković, eto to znam da nisam sa njom svirao. Ali dobro, bit će prilike. Ba, da, bit će sigurno. Nikad nije kasno. A sa ostalim koleginicama sam sigurno i sa pevačima
i ja lepo i funkcionišem. Nažalost, ima dosta kolega koje su, ja sam veoma iskren i kažem, dosta kolega se i malo posvađao, pa tračaju iza leđa i tako dalje. Ja to ne volim, tako da sam ja sa svima dobar i funkcionišem idealno. Ono što možemo da primetimo jeste da ste u studiju, je li tako, ili gde već, držite čas učeniku. Je li može on nešto da nam odsvira, ako je spreman? On se malo plaši, evo Adrian pita. Ništa, jedino Aleksandar da uzme harmoniku i da nam nešto odsvira. Može i to, naravno. Može, Aleksandre, ajmo brzo. Naravno da može, naravno da može. Čekaj, sam... Ali sledeći put moram... Aleksandar Aca Nikolić-Čergar, evo upravo za gledaoce Dankos Plus televizije, sada će da nam odsvira nešto. Potrudit ćemo se. Izvolite, Aleksandar. Dobro, da ne bude dosta. Bravo, Aleksandre, bravo. Evo, ja aplaudiram i naša režija i kamermani. Divno svirate, svaka čast na tome. Nekako ste postali umetnički autoritet, ako tako može da se kaže, i dali ste neki umetnički pečat nacionalnom stvaralaštvu. Mnogo vam hvala što ste nam osvirali ovu sad numeru, melodiju. Šta ste nam to odsvirali? Mi uživamo u muzici, ali se baš toliko ne razumemo. Hvala vama na pozivu i na lepom druženju. Nadam se da je bilo i vama lepo kao i meni. Ja sam uživao sa vama. Puno vam hvala i da pozdravim sve moje kolege, moje drugare, moju familiju, naravno i vaše gledaoci. I šta da kažem, hvala vam puno. Hvala vama, bit će prilike da odsvirate nešto ovde uživo u našem studiju na Kosovu i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici prvenstveno, a mi ćemo sada uživati u vašoj izvedbi. Rado vas slušamo i gledamo na našem kanalu Dankos Plus televizije. Svako dobro vam želimo. Hvala Biljana, hvala vam puno. Prijetno. Hvala.